Veliki šef je iznenadio učesnike reality show programa Zadruga 7 Elita tako što je poslao pismo na adresu imanja u Šimanovcima i naložio im da vanredno nominuju još jednu osobu za izbacivanje iz ovog TV formata. Nikola Lakić, mislim da je u posljednje vreme počela da bude prava Irina, ili je prebacila, nije mi se dopalo. Ona mi je za osudu, druga osoba je Boža Jones, njega ne podnosim organski, ne zna čovek gde udara. Treća osoba mi je Marija Malivuk, nije mi dorasla da ulazim u situaciju sa njom. Sneža Kušadasi, ja bih par njih izbacila, čak i negde ovde od vas. Imam sukobe sa autobusom, šerpom i kazanom. To su Boža Jones, Tamara Nova i Irina 2 Hot. Smatram da je Irina pokazala pravo lice, neki tek počinju da ga pokazuju. Smatram da je neko kejo ima previše zavisti i mržnje u ovoj kući. Što se tiče Bože Jonesa, bio je 2-3 mjeseca, pa je sad ispao, došao je da bude ono što nije. Gospođa Šerpa je napala Darijana jer nije smela mene, dobila je odgovor od mene kakav je zaslužila. Nominovaću Božu Jonesa. Nenad Aleksićša, ja nemam problem da kažem kejo me iritira, Irina mi je preiritantna, ne znam kako to da objasnim. Ne vodim se time šta su drugi rekli. Mene jako zabole de. Šta će narod da kaže, kao što kažem nikome ne ljubim guzu. Da Irina onako nešto izjavi, odvratno mi je. Odabrani, hajde da glasamo, 5 je za Slađu, 5 za Irinu. Ša, ništa nek ide Irina zbog sramnog ponašanja.